smenama na štrandu radi između 15 i 20 spasilaca. Kažu da su ove godine imali nekoliko manjih intervencija. Najveći problem su deca, o kojima ne brinu roditelji, i u vodi i na suvom. Pa mi trenutno imamo taj problem što je dosta nizak vodostaj i na blizu od obale su neke rupe koje su prelaze dubinu i preko 2 metra, pa ne možemo da objasnimo kupačima da bove moraju biti toliko blizu obale, jer iza nije bezbedno za kupanje, pa recimo to je sad nama najveći problem. Sad nadamo se da će porasti vodostaj pa će nam biti lakše. Tragedije se događaju kada neko ko nije obučen pokušava da spase davljenika. Stručnjaci kažu da su to veoma opasne situacije. Svakako, znači ako ne znamo da, ako nismo stručni ili obučeni za to, znači moramo, ne bi trebali da pomažemo, jer dovodimo u situaciju i sebe, jel, da ugrozimo, tako da je najbitnije da onda nađemo adekvatnu pomoć. Uživajte ovo leto na štrandu, samo pazite na decu i slušajte savete spasilaca.